Razgovaramo o životu, razgovaramo o izuzetno bitnim temama i onim čime se ti baviš. Čime se ti baviš? To niko ne zna, najmanje ja. Ali šta je tvoja svakodnevnica? Šalim se, ja sam znaš šta, edukator, profesor, predajem na tim milijardu i jednom kursu i predajem i freelance po celom Balkanu i tako dalje. Onda imam posao menadžera u jednoj kompaniji koja se bavi suplementom koji bi svi trebalo da koristite, ako niste. I ako niste čuli, sram vas bilo, pošto je to naš proizvod odavde iz Srbije, mi izvozimo tu nauku, jedini suplement koji se izvozi po svetu, zove se kreatin. I onako baš sam ponosan u stvari na tu priču, jer mi sad idemo po sajmovima Dubai, Keln i tako dalje. I kakva je reakcija? Pa ne, gledaš oko sebe, nema ništa s Balkana, ali ništa. Mi imamo nešto inovativno za ceo svet, što se prodaje sada na Amazonu u Americi, prodaje se sada u Švedskoj, sada u Austriji, sada u Australiji, znači sad po celom svetu, naš proizvod od našeg naučnika koji je dobio za to nagradu u Španiji, ono, i od te nagrade u stvari postao suplement. Tako da, raspitajte se o tome. Ja sam menadžer toga, ceo priče o tom razvoju od početka do dan danas, gde postaje svetski hit. Vidjet ćete za 2 mjeseca, baš će bude svetski. To imam tih projekata, sad još za 2 suplementa nova, imam snimam sad neke programe online, digital i onako, baš sam pun nekog posla, ne znam gdje pre stižem, tako da ne znam čim se bavim, evo ti mi reci.